Mi ćemo biti u prilici da kontrolišemo naš sistem, da zavisi samo od nas, da mi snosimo odgovornost prema Beograđanima. Da nema više sakrivanja iza privatnih firmi, pa su uvukli Turke, pa sad pokušavaju da uvuku tursku državu. Pustite vi Turke. Oni da su znali s kakvim hoštaplerima imaju posla, ne bi nikad da ulazili u ta partnerstva. Ovde se postavlja pitanje šta su radili naši, a ne Turci. Nažalost. Na kraju se svedi na to. Sami smo mi sebi najveća nesreća bili. Znači, predlog naš ovde da se potpuno preuzme i da se raskine ugovor, da znate što se tiče penala, jer je to nešto što u javnosti se vrti sve ovo vreme, kao potencijalni strah, jer je li i sam sam i to u ovom periodu, kako se sad kaže, neki adekvatan izraz, da ne iskoristim neki žargonski, poverovao u tu priču, poverovao u priču kako će to biti više milionski, više desetina miliona eura i zaista smo se plašili da ne nanesemo štetu gradu, jer kad je neko već naneo štetu takvim ugovorom, daj nemoj mi da nanosimo još. A onda smo došli do toga da od tih 4 ili 5 miliona koliko njima leže na račune, u okviru toga od tih 7,9%, 7,8, 7,93%, da oni prihoduju, to jest da prijavljuju prihod negde oko 100.000 eura zarade. Čekaj, reku, 100.000, prvo, dali smo u ruke sistem od 250 miliona eura nekome ko prihoduje 100.000 eura. Pa malo bolji restoran u Beogradu svaki ima profita oko 100.000 eura. Pa to vam je, dali ste najnoviji MIG pilotu da ga vozi za 150 eura mesečno. I on radi 13 godina i ubi se da ostane da radi za te pare, a to je jedna od najodgovornijih stvari i ljudi sa tom veštinom su plaćeni na desetine hiljada eura. Ali on voli da vozi za 120, 13 godina i ne pušta ni za živu glavu. To vam je sada slikovito objašnjena situacija. E sad, jedina tu sreća u nesreći je što sutra kad ga oteramo s posla tog pilota, a ne može ni da traži više od 120, koliko je prihod ovih 10 godina, može da traži samo gubitak profita koji je prijavljivo. Prosto da znate. Juče smo čuli ili prekjuče u njihovoj konferenciji, sad više ne mlataraju profitom, sad kažu povreda ugleda i časti. Pa ako je neko izgubio čast i ugled i dostojanstvo, to su Beograđani.